Posle tri odigrane kola u Arkus Ligi, rukometaši Šamota beleže jedan remi, jednu pobedu i jedan poraz. Prošle nedelje poraženi ovde na domaćem terenu od ekipe Metaloplastike. Sledi duel sa do sada neporaženom ekipom Partizana. Pa evo, razgovaramo sa Nemanjom Praščevićem, koji do sada nije ulazio u igru zbog aktuelne povrede. Utakmice sa Partizanom bit će i prvo u ovoj sezoni za tebe. Reci nam pre svega, kada bi se osvrnuo na prethodna tri kola, kako bi ocenio igru svoje ekipe? Pa šta da kažem, prvo kolo je bilo jako nesrećno, da kažem, omešali smo penal za pobedu koji smo, ni po meni, trebali smo da pobedimo tu utakmicu, ne sa tim jednim golom razlike iz tog penala, već sa većom razlikom. Drugo kolo u Kostolcu, nešto lakša utakmica gde smo vodili čak 7-8 razlike na poluvremenu i pobedili smo na kraju 2, oni su to malo spustili. Isto, utakmica protiv Metaloplastike, rezultat je pokazao kao da su oni bili dosta jači od nas, ali to se na terenu nije tako videlo. Kada mi neko pogleda utakmicu celu, video bi da su naši promašaji doveli do toga da se oni odlepe na tu razliku. 10 minuta pre kraja imali smo, ja mislim da je Krejović promašio za jedan razlik i oni su tu otišli gore i otvarili taj rezultat. Promene velike i u timu Šamota u odnosu na prethodnu sezonu, znatno podmlađena ekipa, ali promene i u sistemu takmičenja. Pretpostavljamo da je svaki bod bitan, svaka utakmica kao derbi. Pa da, nema kalkulisanja, svaku utakmicu moramo da idemo, ne mi, nego svaka ekipa utakmicu mora da ide na pobedu i da juri svake bodove gde god može da dobije bodove, da li kući ili na strani, to ne sme više da se gleda, mora svaka utakmica da se napadne svuda, da se uzme bodove. Tako i mi sad protiv Partizana čekamo tu ekipu, znamo ko su, znamo šta su, nešto podmlađeni sastavi, kao i kod nas isto, mada kod nas ima to starijih igrača. Idemo na pobedu pa ćemo vidjeti šta će biti. Kada govorimo o ovoj sezoni, znatno su se pojačale mnoge ekipe. Vojvodina je dovela reprezentativce, Metaloplastika pojačana, Partizan, rekao si, podmlađena ekipa. Crvena zvezda nekako prošle godine nije davala neke rezultate ni neku igru, ali čini se da je ove godine velika pažnja upravo i na zvezdu. Pa da, ali opet svi ti novi igrači koji dolaze, opet to treba sklopiti. Treba napraviti pravu ekipu, treba se uigrati. Mislim da tek te ekipe koje su dodale pojačanja, mislim da tek možda u drugom delu možemo da kažemo da su to ona prava pojačanja kad se sklope ekipe. Naš sastav je u suštini, pored Antića, Čolovića, Barbateskovića, u suštini isti. Kao prošle zone otišao je Živojin Ilić, golman. Nije tu Uroš Avramović, nije sa nama, ali mislim da na našem terenu će svakoj ekipi biti i vruće ovdje. Tvoj povratak u petak ovde pred domaćom publikom, šta ti očekuješ, ko ćeš i moći da daš svoj maksimum? Pa naravno, mislim da ću maksimum u tom trenutku koliko bude moglo, sigurno. Partizan, rekli smo, do sada maksimalan učinak, i Kojedinović, i Zečević, i Petrić, izuzetni strelci na golu, Trnavac, može li se protiv ove ekipe? Pa može se, zato što mislim oni su dugo zajedno, igraju dugo zajedno, podmlađena ekipa, dosta će trčanja tu biti, dosta ćemo mi morati za njima da trčimo kao i njima u leđa da ih zamaramo tu, ali mislim da naša odbrana ovde na ovom terenu će doneti rezultat ovog puta. Još jednom da pozovemo publiku, petak, neobičajan termin. Neobičajan zato što su se pomerila sva kola, sve ekipe igraju u petak, neka dođe od 19:00 svi da nas podrže, da budu naši osmi igrači, to je to. Andrej Čolović je pojačanje Šamota u ovoj sezoni na golu, dolazi iz Partizana, evo već u petak Partizan Šamot s jedne strane ti, s druge strane Trnavac, pa ko će biti bolji? Uvek Trnavac i ja uvek smo imali dobre duele kad smo igrali jedan protiv drugog, tako da nadam se da će ovaj put isto biti tako, da ćemo za publiku, će biti dobar meč, jedan zanimljiv, nadam se da će biti puna hala kao što uvek bude ovde, tako da očekujem jedan dobar meč i neizvestan meč. Kako bi do sada ocenio igru svoje ekipe? Šta je to nedostajalo? Možda malo, evo u prvom kolu protiv Jugovića, Metaloplastika ipak jača. Pa u prvom kolu, eto, nesrećno mašili smo taj penal. Igrali smo manje više ok, šta znam. Fali nam malo ta realizacija Zicera i svega, tako da malo to da poboljšamo i bit će ok sve. Inače, Aranđelovac je grad koji voli rukomet, prati Šamot već decenijama. Od 2016. godine redovan učesnik superligaškog takmičenja. Kako tebi prija atmosfera ovde? Naravno, ovde uvek sam volao da igram, ovde uvek bude puna hala, imam lepa sećanja ovde. Tako da nadam se da će nastaviti tako u tom ritmu da bude puna hala. Vidim da stvarno ljudi vole rukomet ovde.
Tako da, s te poziv strane... Poziv petak 19 sati. Tako je, petak u 19 sati, Partizan, nadam se će biti puno, mislim. Ipak dolazi jedan Partizan, dolazi u grad, tako da... Verujemo i dobra atmosfera i dobar i pozitivan rezultat za Šabac. To se nadamo svi.